jeste. Sole, čestit. Hvala. Hvala. Prvo polovreme, ja bih rekao da jeste, ti je magistarski ja sam to apostrofirao da ovaj jako bitan ulaz u utakmicu. Ovo je jedna mlada poletna ekipa, igraće koliko mi dozvolimo, mi im nismo dozvolili. Ono što sam od njih tražio, oni su to napravili, znači držali smo konce rukama, svih 40 minuta u rukama i to je bio ključ pobjede. I ono što ja stalno apostrofiram, timska pobjeda, to je najbitnije. Ja bih rekao da je bio sudar, dva odlična trenera, jedna šakovska partija i Đokić ti je priznao da si ga matirao danas. Vlada Đokić, dokazan i odličan trener. Ne bih trošio reči o njemu, on zna koliko ja njega cenim i koliko ga poštujem. Samim tim je stvarno ova pobjeda i veća. Puno nam znači posle svega da smo ovaj drugi deo startovali pobjedom. Idemo dalje, odmor i od ponedjeljka se spremamo za dinamiku. Ljubi tatu, ajde ljubi tatu. Bravo.